Omiljeni lekar preminuo je baš na dan, gotovo sat, kada je pre godinu dana uspeo da zašije nožem probodeno srce mladiću iz Berana, koji se nepunih mesec dana posle toga šetao beranskim ulicama. U Beranama je utorak uveče od posledica virusa korona preminuo čuveni hirurg, dr. Milorad Bakić, čovek koji je 50 godina bio prisutan u medicini i do infekcije radio u Beranskoj opšte bolnici. Opasnim virusom zaražen je na radnom mestu na odeljenju hirurgije u Beranama. Omiljeni lekar preminuo je baš na dan, gotovo u sat, kada je pre godinu dana uspeo da zašije nožem probodeno srce mladiću iz Berana, koji se nepunih mesec dana posle toga šetao beranskim ulicama. Za svega 25 minuta od prijema urađena je dijagnostika i pacijent je bio na operacionom stolu. Najteže je bila povreda leve komore, gde duže potrajalo i skrvarilo bi. Pričao nam je nekoliko sati posle operacije pred sobom intenzivne nege doktor, koji je posle penzije ostao u Beranskoj bolnici gde su se pored njega kalili vrsni hirurzi. Ovo je doktoru Miloradu bilo pet ušivanje pocepanog srca. Sećam se prvog ušivanja probodenog srca, reče mladiću iz Rožaja. Bili su sali pored mene, sada počivaše moje kolege vrhunski hirurzi, doktor Raslav Ćiro i doktor Pero Perić. Pri ulasku u salu, dok je pacijent transportovan ka našoj bolnici, dobili smo poziv jednog visokog funkcionera iz Rožaja. Kazao je, ovaj momak mora da bude spasen. Ako umre, muka će se napraviti. Aludirao je na međunacionalne probleme koje bi mogli nastati smrću mladića. Dobro se sve završilo, to je naš posao, zaključuje doktor Bakić. Tad...